obesneli svet. Dokle da srušam, hajde kaži, ovaj pobesneli svet, gde uvek neko lomi kičmu čim u leđa okreneš. U ovom gradu nekad sam sam, borim se sa mislima, dok neko na drugom kraju grada puca metak besnila. Ko je kriv? Dok lupam glavom u zid, ko je živ? Nekad poželi oči da zatvori, da li ljudi nose maske da bi ih manje bolelo, gde se izgubilo to vreme kad se više volelo. Jedna je majka, jedan otac, jedan brat u grudima, ko će sutra da ih čuva u ovom gradu bludnika. Na svakom ćošku neko čeka sa nožem u rukama. Prelazim ulicu kad ugledam ta lica sumnjiva. U ovom gradu živim 20 i nešto godina, ljudi dolaze i odlaze sa novim slikama. Bilo je bolje ranije, tako mi pričaju svi, pa milion puta kažu da bi rado vreme vratili. Ako si sa strane, onda ovde ne pripadaš. To su nova pravila, neka nova politika. U vreme kad smo bili velika Jugoslavija, bio je mir, deca su Tita slušala. Ko je rekao da ovako mora biti, ko je kriv, oko vrata lancima se kiti. Nikad neće biti ko što nekada bilo je. Kad sve na kraju zbroji se, uvek zlo pobeđuje. Još uvek imam dah i gledam te poštenim očima. Ali ne mogu da smanjim ovaj bol u grudima. Knedla u grlu stoji, kad god se lepih stvari prisećam, jer sada stojim pokisao ispod sivog oblaka. Još uvek imam strah da iz ovoga nema izlaza. Gde je ključ koji otvara ta vrata čelična? Da li ću doživeti dan kad najzad ću biti slobodan? Da li ću odsanjati san? Izdahnuti odavde bezbrižan. Sanjam dan kada više nikad neću biti sam, da uvek budem tu i da sveti dam. Ali šta da radim kada nisam siguran, da li uopšte ovde pripadam, da li sam ti stvarno potreban.